Znaš kako, prvo i osnovno, imam dovoljan broj godina da... Čekajte sada, okej. Šapućite. Prvo i osnovno bih rekla da mislim, nakon celog mog životnog iskustva, seksualna prevara, bilo da znamo ili ne znamo, je po meni da prostiš jedan kurac na biciklu. Budeš, obaviš šta imaš i odeš kući. Po meni je ovo emocionalna prevara koja je najgrđa u celoj priči. To je broj jedan. Broj dva, u ovim prepiskama meni je zaparalo uši i ostalo u ušima ljubavi. Ljubavi ne može da se koristi u slengu, jer ja koliko sam ovde upoznala Anitu, nije uopšte tako bogougodna, pa je sa svima ljubavi, znaš, ljubavi, ljubavi, pa i tamo to i devojci govorila ljubavi. Što se te devojke tiče i njenog pojavljivanja, to me ništa ne remeti, ja joj ne sudim, jer je transparentno da je devojka imala nameru da ovde uđe. Sa njom ili bez nje, da se pojavi u medijima, da je možda se zaljubila pa se razočarala, pa je Anita nju negde na neki način izdala, pa se sad ona pojavila u medijima, ne bih baš rekla da je to tako leđere, priča laganica. Što se tiče ovog odnosa, gde ćeš gore, druže, nego na dan svadbe, pazi, neko je potrošio novac. Ja sam neko ko će da da sve kad su emocije u pitanju, ali jebe mu mater, bar taj dan ispoštuj pa izglumataj pre i posle. Pa sam sebe ispoštuj u krajnjem slučaju. Da nemaš zabrzlame u glavi, bar taj dan, ako se već petljaš u laži ovako. Katastrofa. Što se mene lično tiče, ja mislim da... Tiše, ljudi! Anita u ovom trenutku plače nad samom sobom, jer je ona u ovom svemu izgubila samo sebe. Ne plače ona za materom, jebe se njoj. Od prvog dana kad je ušla ovde, bila i tekako nadrkana, i tekako brutalna prema svima, i tekako britka na jeziku. Sad kad priča s materom, nju, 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 napela sam se, odvojila sam uvo kokar fil da bi čula šta ona priča. Pa kad budem trebala pričam sa tobom, pričat ću tako. Kad budem trebala pričam sa nekim koga volim, pričaš kako ja hoću. Iskreno, ma jebe se meni sad, šta će ona meni da kaže, iskreno da bude, moja deca su starija od nje. Pa nisam videla nikad tu dozu kvarnosti koju ovde transparentno vidim. Broj dva, vidimo materu koja popucali kapilari od naprezanja, ne jede tri dana, povraća, do života joj nije. Iz jednog prostog razloga vidiš jasno kao dan da je žena unela svoju emociju u ovaj odnos. Sve, dala je sve. Apsolutno. Kod nje ne vidim tu emociju nijednog trenutka, osim ovih ispada gde mislim da klasično krade vreme da dođe tih pola šest da te pozdravimo i da se preživi ova noć. Ja to tako, bar moj stav je takav o tome. Tiše! Apsolutno, pazi, čak u afektnim stanjima kad ti se sve truši, kad ti je sve, parafraziram, otišlo u kurac, nikako ne ideš u 8 sati ujutru da radiš kosu i nokte. Nebitno da li je to ugovoreno pre 4 meseca, koga bi, druže, kurac boleo da nabije ćebe na glavu, da visi ispod upeta, da se urade ti nokti, što kao lepše ćeš da izgledaš kada klečiš nad svojim čitavim životom. Mislim, ovo je sa mog aspekta katastrofa. Ja za 47 godina vidi, nema što nisam videla, druže. Ali ovo nikad nisam videla u životu. Po meni je ovo izdaja. Ništa konkretno se očigledno nije desilo, ali toliko je teško. To je jezivo, mene glava zabola. Toliko je teško zamisliti dan svadbe i da se neko kome se ti taj dan, eto, nisu zavetovale. Nešto, ne znam kako. Pa pazi, čak je bila i neka priča, ja to ne znam. Zaklinješ na večnu ljubav. Ajde, ništa nije večno. Ali na tu ljubav neku koja traje. Ali čak i ono što sam ja čula, ona nije, čekajte, nije dala, nije htjela bračni zavet, jel te? Pa zato što je znala da je pogrešila, kažem. Sad ti kad sve ja to saberem, ja vidim sad i materu koja ko zna kakve lomove u duši preživljava, ona to i ne zna. Ona je sad totalna anestezija, ček da se to malo ohladi, ček da se još neke stvari možda saznaju. Katastrofalno. A s druge strane, vidi, ja ovde vidim nameru. Znaš, ne možeš nekog svesno da dovodiš u to, da ideš da se postavlja ovde pitanje da li si se udala sa razlogom, koji je krajnji cilj bio, šta bi bilo da se ta Matea, evo kako je rekla Anita, koja se zaklela u sve živo i mrtvo, neće oglasiti. Evo, Matore pričala ovde o veštačkoj oplodnji, meni lično rekla, ja prvi put u životu ulazim u realiti mirne duše sa svojom ženom, izdvajam se ovde, neću se trtim, komentarišem bilo šta li mu nade, konačno uživam, prevazišli te roditelje, to venčanje, sve, i bupete odeći limče izmako, ali baba i ode sve u tri pičke materine. I na
na kraju svega, ono što je meni najodvratnije u celoj priči, gde je meni onako, evo, lično, znači ja mi znam i pritisak 240 sada, da ti skačeš na jednog ša, vidi, ja te njihove odnose lično ne znam, ali... Ajde, ono što sam videla, i on i Marko apsolutno nisu imali nikakav stav o tome tipa ma koje jebe tere u pičku materinu. Nijedne sekunde. Imam utisak da se sad traži krivac kogo daje. Pa i ta devojka napolju, izvini što bi rekao Marko Đedović, ne bi imala... Šta je meni prvi napao ovdje, da sam ja uzvratila. Milane, ali ne bi imala osnov da bude u ovoj prilici, da uopšte uđe u elitu, da matora sutra... Moguće gleda njihov neki interni odnos, a da Anita nije dala povod, to ne sme da se zaboravi. To je sve što imam da kažem jezivo. Žao mi je matore, Anita mi uopšte nije žao. Dobro, ako imaš potrebu, slobodno. Ja imam decu sa preko 20 godina, postavljam pitanje šta će ova devojka da radi sa 28, sa 30, druže. Ako sada... Mame, tate, čukun, dede, vrače, boli me kurac za njih, jer ne može jedna mama, ne mogu ja na svog sina da utičem, niti jedna mama može na nekog da utiče, pa se sad mama laže, ovaj laže, pera laže. Gde si ti u toj priči? Pritom, neki ona nesvesno dobila dete u tom ranom dobu. Druže, deti je moralna odgovornost, imaš dete koje je matora i tekako zavolela, koji je tekako bilo predmet njihovog budućeg života zajedničkog, gde matora ovde pričao... Dobro, on ima svog oca, mislim, živog, hvala Bogu. O 15 dana mesečno živi kod bake i deke. Jeste, ali pazi, matora priča ovde... O veštačkoj oplodnji, ja sam matoroj rekla, zamisli, otišla si na veštačku, dobila dete, dovela Anitino dete, vas dve, to je četvrto, jedna zajednica, druže. Pa ja bi tada otvorila prozor i samo butterfly skočila na glavu. Bolje što je se sad desilo, nek pljuje krv, nek piše u gaće, ima da je nosam ovde. Ja lično samo mislim da možda, eto, na svu bedu i tragediju, kako god se to napolju gledalo, u ovom momentu možda je bolje da sad grmi, da gori, novinari, mediji, preće sažvakati, preće pojesti sva govna. Nju ne krivim ni za što, jer ja sam, kad su emocije u pitanju, govno da ga nema na tri kuba. Tako da ne mogu njoj da zamerim što ljudi kažu, da li videla, ne videla. Vidi, nekad mi iz sopstvenih nekih ubeđenja želimo neki mir u životu, daš sve za to i dobiješ da prostiš Đoku između oči onako... kao u španskoj seriji, pa i tamo to mislim da... Hvala ti, Milena. Šta ste teo da dodaš? Pa ne, samo sam teo da kažem da...